Dobrodošli u prvi intervju sa našim meštanima iz Ušća za DDPN. Današnji gost je gospodin... Dobrodošao i kako si za početak? Bolje vas našao, hvala na pitanju, dobro sam, hvala što ste me pozvali da iznesem svoje mišljenje. Za početak pitao bi vas da li podržavate besplatne udžbenike? Naravno da podržavam besplatne udžbenike, kako ja smatram, tako podržavaju i mnogi drugi roditelji. Da li biste prezentovali knjige Fondacije Kavčić u vašoj školi? Pa naravno da bi prezentovao te knjige, ali ja smatram da bi to pre svega trebali da urade profesori, nastavnici. Oni bi trebalo da prezentuju knjige, a ne mi roditelji. Da, razumem, ali kontaktirao sam većinu nastavnika, niko se nije javio, da kažem, niko se nije ni odgovorio. Da li to njihovo ćutanje treba nešto da nam kaže? Zašto oni ništa ne rade po tom pitanju? Iako se to njih najviše tiče, oni najviše i odlučuju o tome. Zaista ne znam šta bih vam na to rekao. Moje mišljenje neko je da iz samo njima znanog razloga se ne biraju jeftini udžbenici, nego se biraju udžbenici od najskupljeg izdavača koji je. Ako nije problem da nam kažete koliko ste vi potrošili ove godine na udžbenike? Ja sam za svoju decu izdvojio ove godine oko 70% svoje plate kako bi kupio udžbenike. Ali to su samo udžbenici. Gde su ostale stvari koje treba deci priuštiti kako bi bili spremni da krenu u septembru. Da. Da li mislite da postoji korupcija pri odabiru udžbenika za decu u osnovnoj školi? Ja sam kod vas vidio da prvi put vidio i saznao da postoje mnogo jeftini udžbenici nego udžbenici koji su nama prezentovani. Tako da smatram da tu postoji korupcija, da nastavnici i ljudi koji odlučuju od kog izdavača će se uzeti knjige, verovatno tu imaju i neku korist. Šta kažu nastavnici na roditeljskom? Da li se ta tema uopšte pominjala tokom ovih godina? Pa na roditeljskom se ta tema ne pominje toliko, u stvari pominje se koliko koštaju udžbenici i mi kao roditelji jednostavno mora da prihvatimo tu cenu koju oni nama nude, udžbenike koje oni nama nude. Ti udžbenici su zaista preskupi, nastavnici uopšte ne biraju udžbenike koji su prihvatljivi za naše budžete. U mojoj porodici, recimo, radim samo ja, žena ne radi, potrebno izdvojiti neki deo novca kako bi živeli. Da li ste upoznati sa procesom odabira udžbenika za osnovce? Pa ja konkretno nisam upoznat sa procesom odabira udžbenika. Ko se za to pita, kako se to bira, ja zaista ništa ne znam. Ne znate da nastavničko veće predlaže, članovi nastavničkog veća, svako za svoj predmet predlaže pismeno, oni to pismeno po zakonu predlažu i onda, kako se zove, to ide na savet roditelja, na odobrenje po zakonu, na kraju direktorka to potpisuje i tako ide to dalje. Ja ne znam samo čiji je interes i savjeta roditelja da se izaberu najskuplje knjige. I čiji je interes da naša djeca uzmu mnogo skuplje knjige. Troje ljudi, objavio sam na Facebooku, troje ljudi koji su u odboru, a predstavnici su savjeta roditelja, trebalo bi da su u savjetu roditelja još najmanje 5 ljudi.
ali svakako po zakonu to bi trebalo da prođe tu proceduru odobrenja. Očigledno da ni ti ljudi u savetu roditelja kao i nastavnici nisu ove godine odradili posao na nivou, nisu odradili dobro za naše građane, sugrađane. Tako da može... Izvinite što vas prekidam, ja sam vidio samo da je jedan roditelj napisao kako njih niko ni za šta nije pitao i kako je moguće da su ljudi koji su bili prethodno u savetu roditelja birali udžbenike za ovu godinu. Moguće 3 meseca nešto oko 3 meseca je period koji treba da se izaberu ti novi članovi. Odabir knjiga ide negde oko februara. U januaru, će se odabirati te nove knjige. Treba pustiti prezentaciju knjiga, da nastavnici, đaci vide te knjige. Ja ponavljam, knjige su obezbeđene, besplatni udžbenici su obezbeđeni, treba samo da neko prihvati da prezentuje te knjige. Mislim, nastavnici mogu da odluče da ih prihvati bez prezentacije, ali ako hoće, ako sumnjaju u kvalitet štampe ili bilo čega, to mogu da prezentuju, besplatno će fondacija to poslati u školu. Ja se nadam da će neko od nastavnika to uzeti i prezentovati, ali koliko vidim, niko nije voljan da uradi neku pozitivnu stvar za mesto i svi izbegavaju i ćute. Dvojenom vremenu i za kraj, da li imate neku poruku za nastavnike? Moj neki predlog bi bio za nastavnike da počnu da rade u interesu dece, u interesu nas roditelja koji se mučimo, radimo, borimo se da tu decu izvedemo na pravi put. Moj neki predlog bi bio da ljudi manje gledaju sopstvene interese i sopstvenu korist, a više interese svih nas meštana iz Ušća. To bi bila moja neka poruka za nastavnike naše škole.